oprosti mnoštvo sagrešenja naših, i sada i uvek i do veka, amin. Molitva oprosti, Bože hvali, ja učitelja, ja vidja. Čekamo sve najbolje. Da ostanemo tu gdje smo. To bi najviše voljeli svi. Pa očekujem, šta da kažem, plodnu godinu. Znači da bude mira, zdravlje i sreće u porodici, prvo prijateljima i tako.